Mene Mari uopšte neće da pusti. A to što ja nemam pojma. Pa što ne dođeš kod mene? Što se od mene preseliš? Da bi me pustila! Ona će kukati! Pa što ne dođeš? Pa nemam pojma. Otkud bi to? Tužda. Molim. To ne dođeš ne ujedam. Pa ne znam. Dođi i ovako će kukati. Aj, ovo to pričate o meni. A, dan! Jesu vas nije pričane o meni? Pitao je ova materina. Vrš. E, nemoj tako da pričaš sa nama. Bezobrazite, bezobrazda. Ne, da, ovo ću ih da prepišem. E, pa nisam ga uradila. Ha, ha. Prpa. Ja nikad ne znam svoj domaći. Pa dođu da ne radit ćem ga zajedno. Ne, ne, ne znam svoj domaći. Ja te sami tebi dajem! A Marijene ništa! Zato što ona ne zna da radi svaki domaći koji ga laže da ima. Šut! Nema! Ona ne laže! Ona ni ne zna kući, pa ja uvijek moram objašnjati svako. A ti si jedna bezobraznica koja neće da deli ništa. I pretani uvijek da kažeš, ja hoću sutra, od sutra se sada družim sa Marijenom i sedim sa njom. Aaaa, vaša me mrzim!